Ajde, Željko, opet. Ajde. Ajde. Znate vi kako treba to. Bruno me zvao. Evo, vraćam se iz Crikvenice. Konačno rešio on da reši stvar između Maje i Cara. Znači, Maju nema šanse da je neko istera iz rehaba. Da se odvoji od njega. I ovaj se seti, pošto car ima kuće. To je posebna vrsta. Znači, mešanac. Labrador Stafford Pitbull. Jeste maskirni, ne deluje tako, ali s obzirom da se Maja plaši kučeta, moraće da spava u rehabu car sa svojim kućnim ljubimcem. I tako ćemo isterati Maju iz rehaba. Niko nije za to, pogotovo car, ali ne sme da prizna. Vi znate kako Maja kad se nakači tu nema. I njegov drug, prijatelj Bruno, setio se. I ja pravo iz Makarske vodim, a vidite, ne izgleda opasno, ali varate se. Antiterorističke jedinice, kao labradori, znači koristi vojska, policija, svi. A pogledajte na što reči. Kao mirno. Ako uđe Maja u rehab, ne znam kako će biti, ali stvarno, jedino rešenje, nema druga stvar. To vozim je, sutra uveče možete očekivati i ulazak carevog najboljeg prijatelja, Johnsona, psa Johnsona, tako se zove. Ćao.